pozdravim u ime Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, znači u ime mojih kolega koje su ovde, znači pogotovo kolege Rajkovića koji pokriva ovaj deo terena i mladog oplemenjivača pšenice Jockovića koji će sigurno u narednim godinama možda mnogo više dolaziti. Ono što me raduje svaki put kad dođem u Pirot, to je da znam da je u ovoj stručnoj službi ogled uvek izveden znači na pravi način, da use uvek izgleda perfektno i da tu možemo dobiti prave rezultate koje ćemo dalje koristiti u našim analizama. Znači još nijednom koliko dolazim nije bilo loše izvedenih ogleda i naše sorte tu zaista mogu da se pokažu u nekom pravom svetu. Ono što je ove godine bio problem, to je naravno jača pojava žute rđe, ali o tome ćemo govoriti znači kad dođemo što se tiče i svake sorte i generalno o tom nekom problemu koji smo imali ove godine, znači ne samo u Vojvodini nego i u celoj Srbiji. Tako da s te strane uslovi proizvodnje su zaista bili specifični. I oni koji nisu na vreme uradili hemijske mere zaštite imaće znači velikih problema i mislimo da će doći sigurno do umanjenja prinosa u određenim procentama sad u zavisnosti od toga koji je intenzitet zaraze bio.